Postoje razne zvezde. Neke su muzičke, neke filmske. Poslednjih godina imamo i one iz reality programa. Ali svi smo sigurno bar jednom u životu imali one zvezde koje su ostavili neki poseban utisak na nas tokom odrastanja. Svet ih zove teenage zvezdama. Današnja desetka je upravo njihova, jer i Srbija ima svoje adute na ovom polju. Teen zvezda je neko ko je uporan, mlad, lep, perspektivan. Neko kog vole u suštini mladi. Neko, da kažem, ko bi trebao da ima bukvalno onako, da kažem, celo pakovanje, znači od svega pomalo. I talenat za ples, za pevanje, za glumu. Mogu da budu i glumci i pevači. Uglavnom to su oni klinci koji se pojave s nečim vrlo specifičnim u datom trenutku, uzmu svojih pet minuta iskoriste kako treba i uglavnom tu neku svoju populaciju vršnjaka pre svega pokupuju, da kažem, svojim kvalitetima. To je ključ uspeha. Znači, ako te vole mladi, automatski postaješ teen zvezda, nema šta. Pa ne mogu svi da budu tinejdžerima zvezde, zato što je to publika sa vrlo specifičnim, da kažem, ukusom. Znači, zvezda postaješ onda kad si jako, jako uporan, a i opet mora da postoji taj neki faktor sreće, tako da treba da te prati i sreće i ta upornost. To je pitanje harizme, pitanje programa koji se izvodi, kako se izvodi i kako im se to predstavlja. U svakom slučaju, ne mogu svi ni da budu zvezde istog intenziteta. Moje teen zvezde, ja moram da kažem, pošto sam živela preko, to su definitivno bili Backstreet Boys. Ja sam uglavnom slušao neku hip-hop muziku, to su tad bili Run DMC, Public Enemy, ne znam koliko ljudi znaju o tome, ali to su prave zvezde za mene. Kod nas najveća teen zvezda je za mene jako nezahvalno pitanje, s obzirom da nisam ovde ni rasla, a i nekako smatram da, nažalost, nismo dobro tržište za tako nešto, ali eto, da kažemo, ako bi morala nekoga baš da izdvojim, to bi bio definitivno Milan Stanković. Sad ne znam koliko se sluša kod nas, to uglavnom po dijaspori se slušaju MC Stojan, Cvija, to je ono što baš mladi vole dosta. Oni su po meni zvezde, teen zvezde. Sve je počelo 2012. godine, u muzičkom realitiju Prvi glas Srbije. Ova devojka je prošla put od male pretalentovane devojčice do evrovizijske zvezde za samo nekoliko meseci. Izgleda da producenti nisu pogrešili kada su joj pružili šansu, jer ona je opstala do danas na sceni i to sa velikom armijom devojčica koje žele da budu baš kao ona kad porastu. Deseto mesto, Nevena Božović. Ona je jedina naša pevačica koja se može pohvaliti sa dve Evrovizije, dečijom i onom za odrasle nekoliko godina kasnije. Pored muzičkih uspeha, ni zavodnički joj nisu strani, jer je zavela Miloša Bikovića u spotu za svoj singl Bar. Nevena će uspeti da prevaziđe taj izgled devojčice kad promeni malo pravac muzike. Ja to kažem, sad ona radi muziku neku koju uglavnom sluša mlađa populacija. Mislim da će Nevena definitivno to prevazići, jer mogu da kažem iz svog nekog iskustva. Vrhunski pevač, sjajan čovek i jedna prelepa mlada devojka. Sada je mlada i prosto joj dolikuje da tako izgleda i da se tako, da kažem, ponaša, tako da ima vremena za nju sigurno. U samom je vrhu pre svega toga da bude teen zvezda u pravom smislu te reči. Zvezda si onda stvarno kad te mladi zavole od starta, ako te mladi zavole ti si uspeo, to je 100%. Ako te ne zavole mladi u startu, ne znam da li možeš da dođeš do nekog velikog uspeha. Mislim da ne. Kako kažu, na deci ostaje svet, tako da je mnogo bitno da deca onako zavole nekoga i mislim da oni diriguju, to definitivno. I siguran sam da će Nevena Božović otpevati mnogo pesama koje će vremenom postati ono što se kaže pravi evergreenovi, jer ima taj potencijal i ima tu harizmu. Ljudi kažu da izgledom podseća na britansku pevačicu Ritu Oru, a sa drugaricama iz Prvog glasa Srbije Sarom Jo i Mirnom Radulović bila je deo ženskog benda Moje tri. Njih tri su predstavljale Srbiju na pesmi Eurovizije 2013. godine. Nevena, pored svih obaveza, završava i studije solo pevanja na Muzičkoj akademiji u austrijskom Grazu. Ona radi stvarno jako, jako kvalitetnu muziku, jako kvalitetan pevač, kvalitetan vokal, prelepa devojka. Pre svega talentovana devojka. Ali mora da promeni pravac muzike da bi uspela u muzici. Razlog zašto Nevena Božović možda nije postala top zvezda odmah po svom pojavljivanju
je možda i njen lični izbor i njen lični muzički ukus. Ona je na muzičkoj akademiji i mislim da prosto se sada tome više posvetila. A ja ju u tome maksimalno podržavam, jer ništa se neće promeniti ukoliko svi mladi pevači koji se pojavljaju pevaju jednu tu istu pesmu. Još kod nas nije ta muzika koju ona radi toliko zaživela. Ipak je ovo Balkan, ljudi vole narodno, vole muziku s kojoj mogu da se vesele. Eto, kad promeni malo taj pravac, bit će uspešna jako. Garantu. Za nju tek stiže to neko njeno vreme. Jedna muzička ponuda koja se dešava u Srbiji postaje znatno bogatija i polako počinje da uzima, da kažem, pažnju pre svega te neke mlade teen populacije. On je jedan od najvećih miljenika devojčice među pevačima mlađe generacije. Svoju karijeru je napravio sam. Ne voli realitije i redovno odbija sve pozive da bude deo istih. Uveo novitete u domaću pop muziku tako što ih je kombinovao sa repom i hip-hopom sa kojim je pre nekoliko godina započeo svoje bavljenje muzikom. Deveto mesto za Cviju. On ima malo godina i mnogo hitova. Za 25 godina stigao je da izda dva albuma, završi studije muzičke produkcije, snimi duete sa najvećim zvezdama domaće estrade poput Rade Manojlović i Dare Bubamare, ali i sa trenutno najvećom bugarskom zvezdom, Andreom. Cvije je moj drug pre svega i Cvije je jedan sjajan mlad momak, izuzetno dobro organizovan, u smislu profesionalizma pre svega, jako je vredan i radan. Mislim da je Cvije onako ubao pravi moment, jer za sve nekako treba to pravo vreme, kako kažu kad si na pravom mestu, u pravo vreme. Mislim da je on imao tu baš onako sreću i ne znam, svaka mu čast, stvarno onako se baš izdvojio, tako da sve pohvale za njega. To upravo što on radi, to je po meni opšte popularna muzika, to je sad neki novi pravac, sad kako da ga nazovem stvarno ne znam, ali to ja zovem u suštini muzika za džusku. Cvija se bavi baš tom muzikom i eto, jako je uspešan u tom. Nisam neko ko poznaje njegov opus u celini, ali je apsolutno on dokaz da muzički trendovi ne robuju nekom isključivom šablonu. Nije samo talenat presudan, na prvom mestu je ta neka upornost. Mnogo više treba od talenta, znači ja sam zaista ona stara škola koja kaže da je rad nešto što garantuje konačan uspeh. Naravno da uvek ima izuzetaka, ali ako pričamo o nekoj pravoj pop zvezdi, recimo neko koja je jako, jako uspešna, mora da ima više faktora, definitivno. Znači, ako si rođen pod srećnom zvezdom, bit ćeš velika zvezda, to je tako. Počeo je da se bavi muzikom kao reper i stada dečko iz komšiluka davne 2005. godine. Uvek sam piše svoje pesme koje, ako je suditi po pregledima na YouTube-u i diskotekama, imaju i tekako dobar odziv kod publike. Nije skandalozan i poročan. On je prava teenage zvezda. A u početku jesu ti dueti njemu pomogli i sa Darom i sa Radom, kako se zove, u početku mu jesu pomogli. Mada se sad situacija je promenila, on je neko ko je jako, jako popularan. Evo recimo, znam po tome, pošto često nastupam po dijaspori i stvarno mu se pesme vrte svuda i čak i ja kad pevam njegove pesme, to je show. Znači, publika je oduševljena. Tako da mislim da se vreme promenilo, da sad on mnoge pevače ili pevačice može da učini popularnim. Eto. Više njima učinio tu uslugu, moram da kažem i nadam se da se neće ljutiti, jer prosto on je uneo taj novitet i onda, kao što svi znamo i pratimo, onda su počeli i drugi to da rade. Međutim, on se izdvojio i ja ne bih analizirao da li on donosio slavu drugim ili drugi njemu. Znam samo da su njegovi nastupi u inostranstvu izuzetno posvećeni i znam da to sigurno nije slučajno. On je jedan od najboljih muških vokala mlađe generacije sa akcentom na to mlađe, jer ima samo 23 godine. Popularnost je stekao u Prvom glasu Srbije, gde je Vlado Georgijev primetio da se radi o ozbiljnom vokalu, koji osim što izgleda kao zvezda i peva fenomenalno. Danas je deo Grand produkcije. Osmo mesto liste najteenage zvezde, Filip Mitrović. 2011. godine je zakoračio na scenu. Jedan je od najboljih muških pop-rock vokala kod nas. Posle Prvog glasa svoju muzičku sreću je nastavio da gradi u Grand produkciji, koja je prepoznala njegov potencijal. Trenutno radi na svom prvom albumu, a od ostalih su ga izdvojili hitovi Ljubavni parazit, Antidepresiv i Beli grad. Filip Mitrović je pre svega, ja volim da kažem, na neki određen način i moje dete, jer sve te mlade ljude iz prve i druge sezone Prvog glasa Srbije tako nekako i doživljavam.
Ima jako lep vokal, jako lepo peva, stvarno bez daljnjeg. Pića je na prvom mestu jako dobar momak, e sad jako ozbiljan vokal. On je definitivno jako perspektivan momak. Morao bi malo da promeni taj fazon, taj pravac muzike, da radi nešto više što se sluša po dijaspori i da radi nešto što mladi kapiraju. On je ka dobrom putu, recimo ka tom nekom, eto tom pop, ovaj, da kažem, da bude ta pop neka zvezda. Njegove pesme su jako lepe pesme, ali su mi nekako previše ozbiljne, eto. Stravično veliki potencijal koji bi bilo šteta ne iskoristiti. Jedan je od retkih mladih pevača koji se može pohvaliti time da svaki vikend nastupa. Privatno voli malo tvrđi zvuk, Amy Winehouse i tetovaže kojih ima nekoliko. Rođen je na Noć veštica 31.10. u znaku Škorpije. Bio je na farmi skoro 100 dana. Ako god da je u Grand produkciji, znači da je kvalitetan pevač, tako da mislim da mu je popularnost porasla od kad je došao u Grand i samo treba da bude uporan i eto. Promena pravca njegova da sada peva više narodnjake, naravno da je dodatno plus, ali mislim da je mnogo bitnije da on radi na tome što on želi i šta bi on voleo. Kad neko uđe u takozvane vode narodne muzike, uslovno, to praktično ne može nikoga da unazadi, to samo može da obogati njegovu neku pevačko znanje, umeće. Ovo je Balkan i to je ono što narod voli da čuje, tako da ja sam uvek za tu muziku, evo, ja je slušam i radim, kažem ti, mešano, malo hip-hop, malo narodno. U svakom slučaju slažem se da je jako talentovan i da radi i jedno i drugo podjednako jako dobro. Biće on zvezda, ide ka tome. Sljedeći na našoj listi spada u sigurno najautentičnije tinejdž zvezde kod nas. Po zanimanju je umetnik, jer on peva, dizajnira, fotografiše ili, kako on kaže, radi sve što ga čini srećnim. Bio je u X Faktoru kod Emine Jahović, a nije Aleksa. Mesto broj 7, Stefan Koković. Njemu s pravom zavide, jer su neki od najlepših žena javnog života pozirali ispred njegovog objektiva, jedan na jedan. Učestvovao je u X Faktoru, gdje nam je pokazao da pored toga što dobro slika, zna i da peva. Izdao je dva singla, Panika i Hajde mala, od kojih je ovaj poslednji osvojio i nagradu za Oscar popularnosti za letnji hit godine 2014. Jako talentovan dečko, fenomenalni fotograf, dizajner, pevač, lepo igra i super se ponaša na sceni. I da, on bi bio kao neki jako dobar primer, s tim da opet kažem, mislim da je teško kod nas to onako baš nekako da to istraje, jer nismo to tržište. Ja, nažalost, nisam imao prilike da vidim Stefana na delu. Ima on taj izgled, ima taj stav, malo arogantan, onako, mislim... Čuo sam za tog momka. To je pozitivno sve. Ja kažem, treba biti takav da bi uspeo. Često to kod nas ljudi vole da kažu, ja, ljudi mešaju babe i žabe i nekada to ljudi ne vole, ali prosto moram da napomenem i da kažem da jednostavno ima multitalentovanih ljudi i Stefan Koković je stvarno jedan od njih. Sa prijateljem Horvatom iz Velikog brata napravio je modnu liniju Splash of Fresh, koja je nedavno doživjela i svoju treću uzastopnu kolekciju, jer poznati vole da nose njihove krpice. Trenutno priprema svoju novu izložbu. Svestran momak, skidam kapu. Svaka njemu čast i ja smatram da on sve to radi jako dobro, onako podjednako. Ako se bavi fotografijom i pevanjem, to je sasvim okej. Lepo će se slikati, to je sigurno i zna da se slika, a umetnost je u principu jedno i drugo, tako da podržavam ga u tom. I neki koji su išli do kraja takmičenja mislili su da su samim tim što su došli do kraja već napravili nešto veliko. Nije dovoljno samo da dođete do samog vrha i da pobedite i da kažete to je to. Mislim, okej, to može, ali nije to dovoljno. Morate mnogo više da radite. A on, bez obzira na to što je rano ispao, on je uporan, vredan i eto, uporno se isplati. Za njima devojčice naprosto umiru. Što to oni imaju? Što niko drugi nema, to još niko nije odgonetnuo, ali valjda je u tome čar. Nedavno su stotine hiljada devojčica plakale jer se Relja ženi. Sasvim dovoljno za 6. mesto naše liste Elitni odredi. Oni su duo koji tinejdžerke Balkana u 2015. godini definitivno najviše vole. Frontmen odreda Relja Popović je apsolutna smrt za žene. Relja trenutno ima mnogo razloga za sreću, jer će uskoro postati i otac i izgovoriti da Nikoli Jovanović. Elitni odredi su definitivno fenomen
fenomen u smislu velikog uspeha koji su postigli, ovako što se kaže, ničega bez neke velike kampanje. Onako šmekirica, lep momak i stvarno ima to nešto što privlači publiku, harizmatičan jako i to je to. Pa ne znam, ja nisam više toliko mlada devojčica, tako da mi je teško da kažem, ali verovatno je to. I oni su se znači na neki način izdvojili i prosto to devojčice danas onako prepoznaju i vide. Fizički izgled nekad jeste presudan, a nekad nije. To je taj period kada se sve gleda, tako da gledaju i to što je on lep, a i naravno i onda i ta muzika prelepa, tako da mislim da ima i jednog i drugog. I moram da budem iskren, o njima sam najviše slušao od svojih prijatelja pevača. Par je krio vezu kao zmije noge, a u istinitost priče o trudnoći niko nije verovao, jer pod 1. Relja deluje kao pravi ženskaroš, a pod 2. Nikolija ne izgleda kao neko koga eto tek tako možete zavesti. Elitni su za posljednjih nekoliko godina napravili dosta hitova poput Beograd, Nekoči, Zapali grad, Alkohola litar, što ih svrstava u sam vrh najpopularnijih novih mladih muzičkih zvezda. Siguran sam da uz njihovu veliku popularnost ide i ta neka težina popularnosti, to je da ih obožavateljke već opsedeju na način kako to znaju. Mislim da je to u suštini čak i prelepo i smatram da kogod njega voli, da će još više samim tim verovatno da pokupi više simpatije kod Nikolije, kod njihove bebe. To je mač sa dve oštrice, mislim, to je jako lepa stvar, znači to što se njima dešava, ali mislim da na neki način malo opada popularnost. A siguran sam isto tako da i oni kao mladi urbani momci lako izlaze s tim na kraj. Zovu ga najlepšim osmehom X-faktora. Najveći je zavodnik među pevačima mlađe generacije. Nije mu odolela ni Emina Jahović-Sandal, sa kojom uskoro sprema duet. Peto mesto liste najteenage zvezda Aleksa Perović. Zbog njega devojčice padaju u trans, nebitno gde se pojavi. Ima 19 godina i fanpage od 100.000 isključivo ženskog sveta. Nakon X-faktora izdao je single Neću da se zaljubim, zbog koga su brzo devojčice još više poludele. Trenutno radi na novim pesmama. Njegovo vreme tek dolazi, to je jako kvalitetan pevač i super momak i ima taj izgled, onako šmekirica je, vole ga devojčice. Apsolutno je poželjno da neko pored sjajnih vokalnih mogućnosti, specifičnosti, ima isto takav izgled, znači da bude autentičan, ako je lep i zgodan momak ili devojka, svakako je jedan veliki plus. I lagano on sebe neka gradi, neka izbaci neku dobru pesmu i eto ga u vrhu, 100%. Pa ja moram da kažem da je to veliki plus, naravno, biti lep, zgodan, imati talenta, to su svi plusevi. On stvarno ima sve. I onako kad se pojavi zrači, tako da po meni on bi trebao da bude zvezda, samo treba još malo da se izgradi, da ima neku dobru pesmu, možda eventualno neki dobar duet sa nekom jakom pevačicom i eto ga u vrhu. Emina kaže da je on najljepši osmeh X faktora, a devojčice kažu da je na celoj estradi ušte imala prilike da se uveri i ćerka Anabele Atijas, Luna Đogani, sa kojom je Aleksa nekoliko meseci bio u vezi. To što nije pobedio u X faktoru nije ga sprečilo da postane najpopularniji od svih bivših takmičara ovog muzičkog realitija. Nekada se desi da pevači koji su ispadali u polufinalu i finalu, kasnije naprave mnogo veći rezultat od samog pobednika. Kada čovek dođe do tog vrha nekog i pobedi, to nije moment kada treba da kažete ok, pobedio sam i to je to, nego tu tek treba da krene sve nadalje. Emina je odmah njega zgotivila koliko sam mogao da primetim tokom takmičenja i to je prava stvar, pun pogodak, duet sa njom, nema šta, pun pogodak. Čim su devojčice onako poludele za njim, naravno i njoj je samim tim drago, tako da verovatno će i njena i njegova publika da se spoje zajedno i bit će onako jako srećnije da ih vide zajedno. Mislim da je to za njega jedna velika šansa pre svega, jer Emina je jako afirmisan pevač kod nas i mislim da njoj neka dodatna afirmacija, posebno uz nekog manje poznatog pevača, nije potrebna. Sada već davne 2008. prvi počeo sa imidžom teenage zvezde. Proslavila ga je Operacija Triumf, a nije Adnan Babajić. Umeđu vremenu je postao profesor klavira, ali nije izgubio svoj autentični imidž. Četvrto mesto, najteenage zvezda Daniel Pavlović.
On je najbolji muški pop vokal nove generacije, što nije uopšte teško ako se uzme u obzir da je brat Marije Šerifović. Pored pevanja, bavi se autorskim radom, pa njegove pesme pevaju neki od najpopularnijih pevača današnjice, poput Nikole Rokvića, Slavice Čukteraš, Šaka Polumente. Daniel Pavlović je jako interesantan dečko i meni se on baš tada i svideo i svidela mi se taj njegov baš stil i fazon i on se tako izdvojio samim tim i meni je to drago. Daniel je jako talentovan, jako obrazovan mlad muzičar i on vrlo drži taj neki svoj muzički pravac. U tom smislu se i vidi da je brat Marije Šerifović, znači vidi se ta neka, da kažem, njihova sličnost, ne odustaje od nekih svojih namera. Mnogi pevači onako u jednom periodu dostignu vrh i onda se drže toga, a ne ide u korak sa vremenom. Ona ide u korak sa vremenom, zato mislim da ga nema nešto na sceni, barem ga ja nešto ne viđam. To je upravo ono što se traži, da se bude malo drugačiji, da se bude svoj. On definitivno to jeste i to je postigao. Morao bi podhitno da promeni pravac, fazon, da izađe iz tog nekog teenage fazona, jer i sama ta publika, mlađa populacija, više ne pije vodu. Mislim, taj njegov fazon ne pije više vodu. Mora da menja podhitno. I meni je drago što on to ne menje i smatram da uopšte ne treba da menje i samo napred. Dokle god radi nešto u čemu se on dobro osjeća, mislim da to i tekako ima smisla, pogotovo kad se radi o nekom ko je kantautor. Proslavila ga je Operacija Triumf, gde je pored izvanrednog glasa davne 2008. godine prezentovao javnosti i ekscentrični imidž, što u to vreme nije bio običaj za muškarca. Posle njega je mnogo njih pustilo šiške. Izdao je jedan album i nekoliko singlova, čiji je kompletan autor. Profesor je klavira i vokalni trener. Mislim, imati Mariju Šerifović za sestru, to je stvarno onako wow. Uvijek je teret kada ti je neko na istom polju tvoj, prethodnica, retko kad to donese plus. Nema, mislim, to veze. Ako si kvalitetna osoba, ako si kvalitetan pevač, nebitno ko ti je brat, sestra, otac, majka, znači ako si kvalitetan, ti si kvalitetan i proći ćeš kod publike. Pa izdvaja se, kažem, samim tim što ima specifičnu boju glasa i ima taj svoj neki izraženi stil, recimo, stvarno njega kad god ono čuješ, nekako odmah znaš da je to on, ne moraš da pomisliš koli sad to peve. Pa nešto ga se ni ne sjeća. On jeste definitivno onako specifičan i mislim da s te strane može da bude jako uspešan. Ti sećam ga se kao, znaš, ono, ne znam, prolazna, nije mi ostavio neki utisak sad kao ovo će biti zvezda, nego onako prolazna ličnost, znači na ovoj sceni. Pojavila se preko noći, a onda istom tom brzinom i osvojila tinejdžere. Ne, nije htjela da bude Britney Spears kao mnoge devojčice, već nešto potpuno drugačije i na oko mnogo opasnije. Zovu je srpskom Nicki Minaj, jer repuje mnogo dobro. Treće mesto, Nikolija Jovanović. Ona je jedini ženski reper kod nas, zovu je srpskom Nicki Minaj, jer baš kao i ona ima dobru guzu i super repuje. Brzo je skrenula pažnju na sebe pesmama Ćao zdravo, Nikolija i Kako posle mene. Uskoro će na Ludi kamen odvesti najpoželjnijeg među tinejdžerkama Relju Popovića iz Elitnih odreda, sa kojim čeka dete. A ona ima taj šmek, ona ima taj izgled i stvarno jako dobro repuje. Ja volim osobe koje znaju da repuju, a pogotovo ženske osobe koje repuju bolje nego pola muškaraca. Znači, tu je skidan kapu. Mislim da je Nikolija onako pravo osveženje, definitivno kod nas, jer do sada mi to nismo imali koliko ja znam. Ima dosta sad mladih ljudi koji se bave tim nekim, da kažem, svetskim zvukom. Ja ne znam opet opus Nikolina, ali ne sumnjam da je to, pošto je na visokom trećem mestu kod vas, ne sumnjam da je to nešto što ima itekako dobru reakciju kod publike. Jako kvalitetno radi to što radi, ima taj izgled, super pesme, nema šta, ona je meni ono, pun pogodak na ovoj sceni. I ona devojka lepa, atraktivna, moram da kažem da i lepo peva, mislim ona i da kažem repuje, ali negde i peva, tako da nezavisno ove što je njena mama Vesna Zmijanac, mislim da se devojka stvarno izborila za svoje mesto i da je zaslužila da bude tu gde jeste. Biće zvezda, 100%, kao, mislim, ne znam sad koliko može da
prestigne majku, jer je majka stvarno, da kažem, zvezdetina, ali imaće, bit će zvezda. Mama joj je Vesna Zmijanac, ali osim toga na bilo kom drugom polju nemaju dodirnih tačaka, što se pogotovo odnosi i na muziku. Devojčica je vole zbog autentičnog stila, muzike i imidža, jake, slobodne i buntovne devojke. Pazi, automatski u startu njoj teže nego svima nama koji nemamo tako poznate popularne roditelje. Ona, znaš, mnoge porede, da li će ona biti ista kao majka, njoj je lako zbog majke, ono, ne, stvarno ona je jako kvalitetna i osoba i super radi posao kojim se bavi, tako da kažem ti, nema to veze sa majkom. Pa slična priča je da li ti je brat ili sestra ili mama ili tata ispred tebe. Što toga tiče, mislim da je to i njoj bio jedan ozbiljan balast. Pa pazi, svi mi imamo neki imidž pred kamerama jedno, a ovako privatno vodimo neki drugačiji život, tako da smo svi privatno drugačiji. Iako izgled nekad, kažem, može da vara u smislu da možda ona deluje onako opasno ili šta ja znam, mislim da kada vidim, kada ona priča, mislim da je definitivno to ona. Ona je mirnija privatno nego što je ona pred kamerama. Mislim da to što ona predstavlja, da je to definitivno ona. Za nju bi se moglo reći da je uvela trend teenage zvezde na ove prostore, bar kad su devojčice u pitanju. Rođena je u Rimu, gde je rasla na MTV-u. Bila je na Eurosongu i nikako ne voli narodnjake. Mesto broj 2, najteenage zvezde, Sara Jo. Čim se pojavila u prvom glasu Srbije, videlo se da je drugačija od svojih vršnjakinja. Nakon godina života u Rimu, vratila se u Srbiju da gradi muzičku karijeru, što joj do danas ide jako dobro. Ikona je stila među mlađim pevačicama, jer je uspela da izgradi autentičan izgled i identitet. Izdvojila se pesmama Zauvek, Ko je ovde ko i Makovina. Sara je jako interesantna, lepa, mlada i ona je, da kažem, isto onako jako upečatljiva, baš zbog njene boje glasa koja je onako specifičan i kao pojava onako interesantna. Sara se uklapa u svaki fazon, da li je R&B, hip-hop, bilo koja vrsta muzike, znači ona to ume, stvarno ume da iznese na pravi način. Sara je baš dobar primer za teen zvezdu u Srbiji. I prosto mislim da i ona jednostavno devojka radila na tome. Znači, nije dovoljno samo da se pojavite i da ili pobedite, čak i ako i ne pobedite, da morate mnogo više toga da uradite. Mislim da se ona baš trudi. Ima taj neki izgled koji prolazi kod publike. To je ono, kao što sam ti rekao, zrači nekako pozitivno i znači zbog toga je uspela, eto. Ona je izuzetno scenična i multitalentovana devojka. Tu postoje često i neka, ajde da kažem, moram da nazovem to razglabanja, da Sara nije dovoljno dobar pevač, tako da to su potpuno neistine. Sara je u žanru koji pre svega ona iznosi i donosi apsolutno jedan sjajan pevač. Našla je način kako da se izdvoji, znači ne samo fizički, ne samo da kažem što ima specifičan glas, nego prosto radi na sebi. To je dokaz da je specifičan glas i upravo taj multitalenat, pre svega sceničnost, dobar izgled, da je to nešto što mnogo bolji rezultat daje nego kad imamo pevača koji recimo sada peva kao neki već poznati pevač i kaže peva isto ko on. To znači nije dobro. Pobedila je na izboru za najteenage zvezdu našeg prestižnog magazina Story. Jedna je od najpopularnijih javnih ličnosti na društvenoj mreži Twitter, gde je prati 31.000 tinejdžera koji sebe nazivaju Saritosi. Pored svega ovoga, Sara završava i Filološki fakultet u Beogradu, što je definitivno čini i više nego uzorom za tinejdžere. Sara je definitivno mlad pevač koji neće stati na granicama naše zemlje. Znači, ja sam potpuno siguran u to. Prvo trebaš da se dokažeš ovde odakle potičeš, pa onda sve ide dalje. Tako da prvo ako te tvoj narod prihvati, lako ćeš ti posle napraviš inostranu karijeru. Znači, ovde treba da se istakneš i dokažeš. Mislim da bi bilo definitivno teže tamo, a da je možda mnogo bolja odluka što je ostala ovde kod nas, jer evo i mi sad imamo nešto novo da kažemo, tako da je Sara pravo osveženje na našoj muzičkoj sceni. I smatram da je njeni prvi koraci koje pravi ovde, da su zapravo jedno njeno uigravanje i uvežbavanje za osvajanje pre svega tržišta koje je nekad bilo jedinstveno, znači tržišta Republika bivše Jugoslavije, a onda u nastavku pretpostavljam da će to biti i van granica svih tih zemalja.
I teenage zvezde imaju svoj početak i kraj. Kako to obično biva, desetka ide samo onome koji ostaje poslednji. A ona je svojom autentičnošću i radom i tekako zaslužila da je pomenemo poslednju. Jer je unikat. Ove nedelje apsolutna desetka za najteenage zvezdu ide Milici Pavlović. U Zvezdama Granda nam je pokazala da ne planira biti još jedna u nizu koje su tu došle da pevaju. Kad ona nastupa i na apsolutnom minusu imate osjećaj da ste na Kubi jer je ona pravi dinamit. Njena vrcavost joj je brzo donela veliku popularnost, a hitovi Tango, Sexy Senorita, Alibi i Dominacija su nas samo još više ubedili da je ona bila u pravu kada nije imala u planu da bude još jedna u nizu. On ima lep glas, fenomenalno izgleda, na sceni je živa vatra, to je ono što ljudi vole, publika voli. Pa eto, mogu da kažem za Milicu Pavlović da je definitivno bila onako otkrovljenje i mene isto oduševila, ali recimo da je ona baš upravo to čemu mi pričamo i da ona poseduje to celo pakovanje o kojem ja non stop pričam i pominjem. Znam da je kao baš klinka jako puno ulagala u svoje pevanje. Publika voli kad ih digneš na noge. Ona to ume sjajno da radi. Po meni je to prava, da kažem, zvezda u tom smislu. Opet nisam previše to nešto pratio, ali znam da je jako popularna i znam da to sigurno nije slučajno. Miljenica je deca i tinejdžera, a kažu da je njih nemoguće prevariti. Interesantno je da, otkako se pojavila na sceni do dana današnjeg, njen emotivni status je ostao prava misterija. Apsolutna desetka, Milica Pavlović. Ako trebam da zamislim Milicu za 20 godina, pa apsolutno nemam problem da je zamislim, jer ima koleginica njenih koje su starije od nje, pa eto, možda ne toliko, ali slično, koje nisu nikad odustale, čak i pojačavaju tu neku svoju, da kažem, uslovno sceničnost, odnosno scenski nastup. Pa vremenom svako se gradi. Ja sam prvo krenuo od jednog fazona, sad sam prešao totalno desetu neku priču, tako će ona vremenom da sazreva u toj muzici i promenit će fazon. Ali ako i dalje nastavi, pa bit će zanimljivo, šta ja znam. Samo ne znam da će da bude isti intenzitet, ali vidit ćemo što da ne, nikad se ne zna. Tinejdžeri šta vide u Milici? Pa izgled na prvo mesto, kad se pojavi ona stvarno zrači i to je to. Nema šta to da se priča. Izgled. Da bi vama bilo interesantno i zanimljivo i da bi vas neko pokrenuo, a to je, mislim, cela poenta da i vi uživate i da se provedete, e to je ono što ona ume najbolje da radi i zna. Znam da sigurno ima puno poštovalaca, ne kažem obožavalaca, u pre svega teenage populaciji. Ima dosta njih koje bi ja stavio na prvo mesto, ali i ona zaslužuje, šta da ne. Ja se potpuno slažem. Mislim, zato što ja to volim i meni se to jako sviđe i evo, ja joj dajem glas ako treba. I subote u subotu povećava se broj onih koje smo nagradili čistom desetkom za ono što oni jesu. Ako vaša omiljena zvezda još nije dobila desetku, to je samo razlog više da se vidimo ponovo i sledeće subote od 17.30, jer stiže nova lista. Do tada, doviđenja.